da li je čeka, brate, a meni... Pa ljubili ste nešto se. Pre... A ljubili ste zborom. Kudamidića videli mi na televiziji. Pa Kudamidića, nešto drugo tu te mi zadatak. Tu se vatali, prcali se ono, pa vas kamera uvatila, pa čoki ga izdrži. A gdje ćeš sad, čekaj, sad si rekao i sad ideš, stani, ne razumem. Pa ko se prca, jesi ti video da smo se nazvali jebom? Da. Gdje si video? Na snimku kako ga vadi i okreće ga vadi? Iz mene vadi, jesi ti normalan? Pričelu, ja sam vidio. Da si ti normalan? Moraš, ti vidio snima. Što to sad, ja da je majke mi ne stigla. Dobro, trljio se. Jesi ti sve stavljeno, ti prvo ne znaš kako je za moj seks. Dobro, jel se trljio, jel bilo ovako, on uz tebe? Ma pa se trlja je. I ovako, op. Šta ovako, op, op. Hvala joj da pričate o meni zadnjih pola sata, ti, Milan i op. Hvala, zato što si uhvaćen u mnogim lažima da se to raspravi. Kojim lažima? Ja s devojkom nikad nisam imao ništa, ja to nisam nikad ni rekao, nisam nikad komu... Kako kažu da si imao? Ona priča šta si ti njoj pričao. Zato ti kažem, brate, ja to nije važno. Njoj, ovoj drugoj. Marijani, to što si... Druže, zakuvao si na četvrt fronta. Vlade pila, brate. A kretena, njemu povređena sujeta. Rešite mi to sami, hajmo burne kretiče. Ne, ja to da rešam. Rešite vas dvoje, pa vi ste bili u vezi, nisam ja. Čekaj, što radiš sad to? Ajme mi objasni. A zajebavamo se, ajde, seri. Pusti, Miki, brate, klasika. A kako? Kurvo, jebala si se sa Filipovim drugom. Ja se družila s njom kad se družio i ti. Velika većina. Pa, izvinimo. Niko nije teo se druži s njom. I, brate, ja ti sam izašao u susret. Ti si odlepio za njom kad je ušla. Da, ja sam izašao u susret, brate, ja sam rekao ja ću kupovati s tobom hranu kad niko nije hteo i ostalo. Znači, to sad što ona tu ustala... Mene vređala ovo, ono to priča o njoj, Buraz i Dragica i one sve tu, koje, Dragica koja je sve čula i sve u pola tih naših priča, ona tu nije bila, ali ne veze. Znači to, brate, priča o njima. Nije, Dragica je bila svako tvoje priče. Naravno da nije, brate, ja kad sam prvi put pozvao Marijuanu i ispričao je, brate, pa do, ti mene jebeš. Ali jebete, nego ne, ja se smijem od muke, ja ne mogu da verujem, brate, znači ne mogu da verujem.